Pa da vi kažem, traktor sam kupio, sobstveno za svoje potrebe, za teže radove, mada je traktor što se tiče rada, znači jedan od boljih i za teške i za lakše poslove. Zato sam se i predelio, prvenstveno što su obezbeđeni delovi, traktor ima i prednju vuču, sve uslove za jednoga poljoprivrednika koji može da radi sve poslove. Tako da sam za njega se odlučio i obezbeđeni delovi i serviseri koji njihovi dolaze, ne bi imao nikakvu primedbu za njega, nisu ni veliki potrošači, barem koliko sam ja uvidio, tako da i brz je, stabilan, ne bi mogao da bilo koju primedbu da na njemu